Zaboravila cara, u toku emisije Narod pita, večerašnji gosti Milana Miloševića su Dalila Dragojević i Stefan Karić. U toku emisije uključila se gledateljka iz Zemuna. Ja nisam neko ko je potencirao na svojoj podršci. Ja bih se pre vratila tamo gde mi je bilo lepo i mirno, a ne gde je turbulentan odnos, rekla je Dalila pa dodala. Ne bih se vratila ni jednom, ali svaka žena bi išla u mirni odnos, rekla je Dalila. Koliko dugo sam sumnjao da će se ona vratiti Dejanu, rekao je Karić.